Joe College Road Trip. Yeah! Ovde vaš filmadžija, dobrodošli u još jednu epizodu. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi jer se radi o jednom filmu koji je stvarno smešan, znači u pitanju je komedija, tako da definitivno preporučujem ovaj film, ali pre nego što ga bukvalno, totalno preporučim i kažem one dobre stvari o ovom filmu, jednostavno želim da vam kažem da me ispratite, znači želim follow, želim like, kliknite na to zvonce kako bi dobili informacije o mojim novim videima koje budu izlazili. Inače, svi moji videi su na 3-4 jezika, srpskom, engleskom, nemačkom i španskom. I veoma sam vam zahvalan, ja bih sad rekao nešto na španskom, ali me malo sramota, ne bih da pogrešim i da kažem nešto pogrešno. Joe's College Road Trip. Znači, Joe put ka fakultetu, ili ti Joe fakultetski put, ili kako god želite, ili ti Joe, ili Joe, no nebitno. Madeja, ako ste čuli za Madeju, jedna od najpoznatijih likova afroameričke kulture, to jest filmova, serija i tako dalje, jel? Pa i u ovom slučaju se radi o Madejinom mužu, jel? A Madeju glumi inače muškarac, jedan stvarno dobar, kvalitetan glumac, koji, u stvari, kad malo bolje razmislim, on ne može ništa drugo osim tog lika, mislim tu likušu, mislim tu ženu, nije ni bitno. Ja ga nazivam kopijom Eddie Murphy, jer Eddie Murphy je jedan od retkih komičara koji je mogao da odglumi 3 do 4 lika u jednoj sceni. A upravo to radi ovaj glumac. I uzeo je, znači, recept od Eddie Murphy-a, nije ga uopšte usavršio, jednostavno ga je potpisao samo, ali koliko vidim Eddie Murphy ne reaguje na to, tako da sve jedno je, film je svakako dobra komedija, ovde se radi o unuku Madejinom, koji stvarno nema niti respekta prema svojim rodima, niti oni imaju respekta prema svoje deci i unucima. Te preporučujem ovaj film, stvarno će vam se svidjeti. Nije klasika, putovanje dede i unuka kroz celu američku istoriju ugnjetavanja Afrikanaca ili tih afroameričkih robova ili jednostavno robovlasničko društvo u tim nekim starim poznim godinama kada je to tada bilo aktuelno. Taj mali pokušava da nauči tu svoju crnačku istoriju, ali bez dede ništa, jel? On je mislio da je on u nekom tripu gde on treba da ide na belački fakultet, ali njegova familija želi da ga uveri u nešto totalno drugačije, a to je da bi trebao da ide na neki fakultet gde ima više crne dece, jel? U svakom slučaju, da, ipak film je malo istorijski povezan sa svim onim što se dešavalo tim nekim tadašnjim poznatim u afričkoj ili ti afroameričkoj istoriji tokom oslobađanja, ta revolucija i tako dalje. Preporučujem svakako da odgledate jer je jako smešan film. Ja sam se smejao, nije mi dobro bilo i to ću definitivno da pogledam ponovo. Ovo nije za klince, definitivno, ali može da prođe kao neki, da kažemo, porodičan film, može kao porodičan film, kao tinejdžerski film, možete ga gledati sa vašom curom, sa ženom, možete sa prijateljima, definitivno ćete više uživati ako ga gledate sa prijateljima. Naravno da ima glupih scena u filmu, ali film kao film je otkinuo i od mene ima dobrih 5 zvezdica, tako da sve preporuke za ovaj film, stvarno, ja sam uživao u filmu. Kokice su jako brzo nestale. Ja vama ne preporučujem glupe filmove, svako ima svoj ukus, ali ja gledam da se prilagodim svima, šta više, ja volim da gledam sve vrste filmova, samo mi je bitno da su kvalitetni. Ovaj film nije, reći da je film jako zabavan, ali ne kvalitetan, ne znači da je film loš. Znači, film jeste zabavan, ali nije toliko kvalitetan. Imamo dosta kvalitetnih komedija kao što su, recimo, Goli pištolji, Policijska akademija i te neke stvari. Ovo je jednostavna, zabavna komedija koja će vam se mnogo svidjeti, ali uz tu svu komediju i uz svo to druženje dede i unuka mi upoznajemo tu njihovu
kulturu crnačke, istorije i kako su oni živeli i šta se desilo i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, preporučujem vam. Hvala vam još jednom što ste bili u ovoj epizodi sa mnom, da ste mi živi i zdravi, Bog vam dao sreće i zdravlja i vidimo se u nekoj sledećoj epizodi gde ćemo da pričamo o nekim novim, drugačijim filmovima, bre. Bacite like, subscribe i sve ono što ide uz to.